Ćao svima, danas ćemo pričamo o memorijama u vašem računaru. Tu su tri glavne, da tako kažemo, tri vrste. To je cache memorija, RAM memorija i neka dugotrajna memorija. Znači, da li to bio hard disk ili solid state, nebitno. S tim što ću ja od sada da govorim hard disk za tu dugotrajnu memoriju. Pa idemo da kažemo po brzini, znači najbrža je cache memorija, pa RAM memorija, pa hard disk je najspariji. I šta za šta služi, idemo od dole, znači hard disk jednostavno je dugotrajna memorija, znači tu smještate vaše podatke i oni tu stoje, znači nema tu mnogo šta se priča. RAM memorija je sistemska memorija i tu jednostavno stoji, recimo kad upalite računar, sistem se smesti u nju, znači Windows, Linux, šta god. A onda kad pokrenete neki program, on se smesti u RAM memoriju itd. Zašto? Zašto je on brži od hard diska i samim tim će taj program biti, ono, brži respons će imati, znači, bit će brži, da ga kažem. I na kraju, cache memorija je memorija koja se nalazi unutar procesora i ona služi jednostavno za obradu podataka, znači, znate da je svima potrebna nekakva memorija kada obrađuju neke podatke, jel tako? I ja sam smislio jedan onako ekstra primer koji mislim da će svi da shvate, znači kako tačno rade te tri memorije. Tako da, evo, zamislite da ste vi računar, znači ono mozak vam je procesor i tako dalje, i dobijete da uradite zadatak u školi, znači ono domaći zadatak imate, i sad imate u jednoj zagradi 15 plus 16, pa to plus, pa opet u zagradi 15 plus 16, i kako ćete vi to da uradite? Znači, imate mozak koji je vaš procesor i u njemu je cache memorija, onda imate neki papir gde vežbate taj zadatak dok ne dobijete tačno, to bi bila RAM memorija i hard disk bi bio vaša domaća sveska gde ćete da upišete, znači, tačan zadatak. E sad, ono, dobro, naravno, sigurno nećete 15 plus 16, 15 plus 16 da ono, vežbate, ne znam nijakoliko, da vam treba poseban papir, ali ja dajem samo primer. Onda kako tu ide tok, znači vi morate prvo 15 plus 16 da izračunate, znači to prvo dolazi u vaš mozak i vi sad, znači, morate ono podvučete, znači 15 pa dole 16, znate već kako se sabira i sad dođe 5 plus 6, to je 11 i znači pišete 1, a pamtite 1. E sad, to što pamtite 1, to bi bila recimo cache memorija. I vi onda, znači, tu pišete sve zadatak, znači radite kako ide, znači u RAM memoriji, i znači dobili ste napokon tačan zadatak i onda prepišete to u domaću svesku vašu i znači to bi bilo u hard disku. I eto, znači to je onako jedan slikoviti prikaz, znači ja mislim da bolje ne može od ovoga da se objasni. Tako da, eto, znači na taj način funkcionišu i za to služe memorije u vašem računaru. Samo još da kažem, znači ono, kao što sam rekao, cache je najbrža, ali je zato i najmanja. Recimo, procesor koji ima 16 MB samo te memorije se smatra ono za kao puno memorije. RAM je ono sad već normalno ono 4 GB pa do 8 je nekih ono standard, da kažemo, s tim što preko 8 nema neke svrhe da imate. I hard disk, naravno, ono kome koliko treba, znači, ono, nekome je dosta i 100 GB, a nekome nije dosta 10 TB, tako da, ono, stvar ukusa, je li tako? I, u suštini, to je to.